Baš tako. Sumnjam da ćeš moći da me shvatiš, tako bistar kao vetrovok, al takav moraš da me vratiš, jer čast vodi mojih misli tok. Vidim po tvom bezizraznom tonu, zadatak mi neće biti lak, no govorim o kraljevstvu i tronu. Neka svi budu spremni na moj znak. Budi spreman za veliku šansu, budi spreman za najbolju vest, jer naredna era nosi promenu smera. Je nešto klopi? Samo saslušaj vođu i znajte da vredi i da nagrada sledi čim položaj zauzme nov. Kad nepravdu odnese mrak na moj znak. Da, na tvoj znak. Bićemo spremni, a za šta? Za smrt kralja. Da nije bolestan? Ne budalo, ubićemo ga. Kao i Simbu. Sjajna ideja, što će nam kralj? Nećemo kralja, la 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 la. Budale, imat ćete kralja. Ali rekao si... Ja ću biti kralj. Sledite me i nikada više nećete gladovati. Da, tako je, živeo kralj! Živeo kralj! Broje što smo u sprezi, sa lavom kog bije loš glas. Naravno, u ovoj našoj vezi imam zadatak za vas. Budućnost vam lep život sprema, samo pazite, glavni je skar, bez njega baš ničega nema, baš toga i njegove dar. Budi spreman za veliki prevrat, budi spreman za poredak nov, jer znam da sam kadar da budem vladar, za vere sunjem i panove kunjem. Biću kralj pravi u sjaju i slavi, prepoznaćete svi moju moć. Nek vam zub bude oštar jak, na moj